Ništa, ovaj, loše nismo rekli. Ne znam, je to može Ikea da prokomentariš. Ali Kija rekla, izvini, Kija rekla i da će Luna promeniti mišljenje o Slobi kada bude izašla iza. Jeste, pa to me rekla 100 puta za stola. Da, mislim, meni to sve nije ništa novo. Ja nisam pola razumela, ovo što ne sećam što sam pričala. Pa ja sam morao da vratim cijelu. Amnezija, amnezija. Nije amnezija, nego slabo se čuje. Znam ja situaciju. Slabo se čuje, inače ovdje, ali inače se ovdje dešavaju
toliko stvari se dešavalo da više ne može pohvati šta si pričao, sa kim si pričao, tako dalje. Sve jedno, šta god ja kažem, ja stojim iza toga, da se odmah razumije. Ona je rekla da je mnogo lakše kada vidi slovu i... Da, evo, čula sam par stvari. To da mi je mnogo lakše kada vidim, iako mislim, naravno, te stvari koje mislim o njemu, opet mi je lakše zato što ga znam, eto, toliko godina i normalno da znam da... Na kraju krajeva, krv i nož, da smo posađeni, on će stati u moju odbranu i ja na njegovu. Šta sam još rekla? To da, za Lunu da... Rekao je da Luna ima 27 godina, ali da... Da imamo kinatici i tako komentari, tako da je obeležena da nema, da se tako, godine, da nema potrebe za time. I da, da nema potrebe da ja bilo šta govorim za nju, a ovaj, ružno, šta sam još rekla? Da, novinski natpisi o meni da su, što god da se izjavi, da se to izvrće, da se to, mislim, kako već to ide. Čak i izmišlja, bilo je dosta izmišljenih tekstova na portalima nekim i tako dalje. I u novinama. Šta je još bilo? I rekla je za Lunu da iako ima 21 godinu, da se jako dobro nosi s ovom situacijom i da je čak neočekivano i previše korektna prema njoj, iako ona nije imala očekivanja. I da je obeležena. Napolju obeležena, tako je rekla. A što da znači da je obeležena? Kao ljubavnica. Da, obeležena kao ljubavnica.